Posle svečanog dočeka pred strojem garde Vojske Srbije usledili su tete-a-tete razgovori ministara odbrane Srbije i Norveške i sastanak delegacija dve zemlje. Ministar Vučević rekao je da su današnji razgovori bili dobri, da je bilo reči o bilateralnoj vojnoj saradnji, pre svega u kontekstu aktuelnih dešavanja kako u regionu Zapadnog Balkana, tako i u Evropi i svetu. Vezuje nas dugogodišnje veze ili prijateljstvo između Norveškog i naroda Srbije, između dve države. Na mnogo polja uspešno sarađujemo, pre svega oblasti ekonomije, odnosno oblasti energetike. A voleli bi kao Ministarstvo odbrane Republike Srbije da zajedno uz vašu podršku i podršku vaših saradnika kabineta vidimo i napredak u saradnji u oblasti odbrane. Hvala vam, gospodine Harold Gram, na mogućnosti da iznesemo pregled ili pogled Srbije na sve ono što se dešava, pre svega na Kosovu i Metohiji. Ovo su vrlo teški dani za naš narod i ne ste zameriti zašto nismo mnogo nasmejani i preterano raspoloženi, razumećete. Ili veliki bol prisutan, izgubljeni su ljudski životi i Srbija nema problem da kaže da osuđuje ubistvo albanskog policajca, ali ne možemo da budemo nemi, gluvi i slepi na progon i ubistva srpskog življa na Kosovu i Metohiji. Ministar Gram zahvalio je ministru Vučeviću na dobrodošlici te poručio da je sastanak obeležila veoma konstruktivna razmena mišljenja. Well, thank you and first of all, dear Miloš, thank you so much for Pre svega želim da vam se zahvalim. Miloše, zahvaljujem se prvo što ste nas pozvali i što ste nas ugostili u ovakvoj božanstvenoj i zgradi i pre svega za nas je čast da budemo ovdje. Ovo je prvi put da sam u poseti Srbije i zahvalan sam što sam imao priliku da vidim bar deo vaše lepe zemlje i zahvaljujem se na veoma produktivnim razgovorima koje smo imali. Odnosi između Norveške i Srbije su dobri i dele nas snažne veze. Srbija je kandidat za članstvo u EU i Norveška pruža punu podršku. Mi vidimo Srbiju kao dugoročnog partnera sa kojim delimo jako duge i pozitivne veze. Mi delimo jako duge i snažne istorijske veze, imajući u vidu da je nekoliko hiljada srpskih građana sahranjeno u Norveškoj posle rata, Drugog svjetskog rata. Na današnjem sastanku teme su bili bezbednosti i izazovi u samoj Evropi, zatim ruska invazija Ukrajine i izazovi koji postoje na Zapadnom Balkanu i tokom sastanka imali smo zaista veoma konstruktivnu razmenu mišljenja. Norveška također osuđuje i napade na policiju na Kosovu i Metohiji, međutim mi želimo istovremeno da i uputimo izraze saučešća svim onima koji su poginuli u tom sukobu. Ovaj tragični incident pokazuje koliko je važno da se smanje tenzije i da se vratimo političkom dijalogu kako bi se izbegle dalja eskalacija. I na kraju radujem se i pričali smo o tome da ćemo finalizirati naše projekte i započete aktivnosti, pre svega u polju vojno-medicinskih snaga, BMTF, ali i na bilateralnom planu sa oružanim snagama Srbije i mi vas rado pozivamo da prisustvujete, odnosno pohađate kurseve u Norveškoj. Zahvaljujemo vam se na dijalogu i radujem se budućoj saradnji. Današnjim razgovorima prisustvovali su državni sekretar u Ministarstvu odbrane Nemanja Starović, šefovi kabineta potpredsjednika vlade i ministra odbrane Žarko Mićin i brigadni general Goran Momčilović i načelnik uprave za obuku i doktrinu generalštaba brigadni general Muharem Fazlić.